Kada smo počeli da sviramo Beatlese, to je bilo, kao, pre 10 godina i onda u tih 10 godina imali smo razne pokušaje da pravimo svoju muziku. Svi smo pre toga svirali u nekakvim autorskim bendovima. Ceo album je počeo da nastaje u decembru 2013. godine. Nešto smo se sastali, ponovo pričali u vezi toga kako da napravimo nešto dobro, neke pesme na koje će se nama sviđati. Ajde da snimimo nešto, pa kao ćemo dalje da razmišljamo. Znaš, kad imaš neke nezavršene poslove, ti to želiš da finaliziraš, staviš na policu i kao idem dalje. Zezali smo se, džemovali, imali smo sreću da smo imali svoje prostorije za snimanje. Pogledajte, molim vas, šta je krv i znoj, da ne pokazujem znoj. What my time? I mogli smo da snimamo demo snimki, pa smo snimali demo snimke 1, 2, 3, 4, došli smo do ne znam koliko, 25-30 komada, probrali neke pesmice i sad kao došli da ih snimamo malo zbiljnije. Jako lako su se stvari gomilale, da smo u jednom trenutku morali da kažemo okej, cut. Ne može 70 pesama na album, kao polako, kao trebalo da zabrati 12. Mislim da je bilo materijali za mnogo više toga, ali je jako teško završiti mnogo toga. Ovo je taj klasičan prvi album nekog benda, zato što se tu nalaze pesme koje su nastale u rasponu od recimo, ne znam, neke su stare 7 godina. Svaki kreativni proces počinje od uzora. Da. Kao razgovor o uzorima, poklapanje ideja nekih, znaš, šta je ko gde čuo, šta je doživeo. Od uticaja, to je više decenijsko slušanje muzike. Nikola je enciklopedija. Pa nisam, dobro. Vili i Nine su se našli, to je generacijski, mogo bi sin da mu bude. Naravno, britanska muzika koja je definitivno uticala na mene najviše, uključujući naravno i Hendrixa, Dylan i ostale. Mislim, rock'n'roll i ostale. MC drugari. Oni su za par dana negde, ja nisam bio, na primer, da probamo ovo što snimili demo materijal gde je kao odjednom jedna pesma mi zvonimo i mobilni i tako. Ima tu i od novije muzike šta da se čuje, ne znam, od 90-ih, 2000-ih, pa naravno. Nikola je dosta ažuran, recimo na Seattle, KXP radiju, ja se trudim da budem koliko mogu. Da, tu se saznaju svašta, mislim, razne noviteti koje nemaš pojma, mislim, je danas dostupno stela, dovoljno da utiš neki taj, nešto što tebi stvari odgovori, tu saznaćeš naravno bendove, ljude koje nikad niko nije čuo, jeste vjerojatno negdje tamo preko, ali mene onako razvale. To je neki kraj 60-ih, početak 70-ih, gde kao ljudi su jednostavno bili najkreativniji, bila je industrija razvijena i izlazilo se ono što mi volimo. I dan danas. Ta šarenolikost neka je uticala na to da se nama sve to dopadne, ima pesama koje, znaš, kao možda ne bi pripadale albumu, ali kao ima i ova, aha, okej. Kao više zvuči kao neka kompilacija, da. Imamo planove neke da to ima rock godinu, 2, 3, sad je to in, pa kao to treba sad iskoristiti trenutak, nego je baš je stvar neke
bezvremenosti. Čitava ideja oko realizacije ovog projekta je bila usmerena na to da pokušamo da se sva četvorica kao autori pokažemo i da sviramo na albumu, svako je svirao instrument koji mu prija u toj pesmi. Pošto svi sviramo nekoliko instrumenta i onda je bilo kao, ok, ja ću ovdje bubanju, ja ću ovdje gitaru, bas i tako dalje. Viće i ja smo recimo podelili ulogu bubnjara po pola albumu sviramo, pola ja. Svaka pesma imala neku, ne znam, neko kad napravi stvar, uglavnom ima neku ideju kako bi to želeo da zvuči. Ili nešto da liči ili bilo šta, sad... Šta te posjećalo, šta si ti osetio prema nekome da bi ti svoje, ima svoje izražavanje u tom nekom stilu? Svesno ili podsvesno? Da, tako je. Ko zna šta smo sve trpili, ali... Trpili, razumeš? lepili, odneli... Lepili smo neku strofu, sad prosto. Samo melata. Dobar dan. Se kod vas snimaju ploče? Oliver je dao stvarno nesebičnu pomoć u uslovima koje nam je ponudio u studiju, a i u svom kreativnom doprinosu. Meni je bilo jako dobro da imam njegov kritički osvrt i observaciju kada su u pitanju i moje pesme i pesme mojih kolega, tako da stvarno hvala mu puno na tome. Nisam do sada imao priliku da učestvujem u stvaranju ovakve ploče. Ovo je stvarno bilo divno iskustvo i super smo se složili i u studiju i na probama i tako. U 11 sati mi snimaš više, ja ne znam dobro sebe. To je disko bas u stvari. To treba široka da bude. To je široka, a Damjanov i njegov su u sredini. Tako? Pa, to je potrebno da prođe. Damjanov i njegov glavni vokali su rašireni. Ne, u sredini, to je u sredini. I svako prihvata ideju, što je vrlo bitno za band. Da ne bude da ja kažem, meni se ovo ne sviđa, neću da radim to. I onda nastane pakao, tako nego svako sasluša neku ideju, demokratija koja je u manjini popusti, pa da. Ali svaka ideja se razmatra. Da, ali na kraju se uspostavi da taj koji to predložio da je definitivno pravo. Pa mislim, ne, u tvom slučaju. Bar u ovom slučaju. U suštini ovo je ploča koja je nastala na prvom mestu za nas četvoricu. Prešli smo, ja mislim, tu barijeru da nama bude super, pošto je nama sada super, a to je nekako baš komplikovano, pošto se ne snima ni album svaki dan, ne ulazi se u super studio svaki dan. Mi smo imali tu sreću da sarađujemo sa Oliverom i kako stvari stoje, sve zvuči na našem nivou strava. A za ostale ćemo da vidimo. Ako se nekome svidi, još bolje.